bio jedan jako fin i čestit čovjek. Imao jednog sina koji je zbog ganiluka kojeg je imao u svojoj porodici počeo malo sarhoški da živi. I počeo da se provodi sa svojim društvom, da kasno dolazi kući i da ide od mejhane do mejhane. Teško to padalo njegovom babi, sve bi ga upozoraj, nemoj sine, pusti to, ostavi se društva, no on bi uvijek reci babo, ja imam, a baba, koliko hoćeš. E, moj sine, rekne on njemu, vidjet ćeš kad dođe vrijeme koliko ćeš imati, a baba. Kad je on vidio babo, uvidio da njegov sin se popravit neće, zovne ga jedan dan, rekne mu, slušaj sine, ja tebi ovaj savi metak svoj ostavljam, ali vidim ja da će ti njega brzo svega raščerečit, nego tako ti Boga. Nemoj nipošto prodavati ovaj zid, jedan od kamena i jednu kuku koja je bila uzidana u tom zidu. I evo ti ovaj jedan špag. Kad ti bude najgore, uzmi ovaj špag i objesi se za ovu kuku. Tako ćeš skratiti svoje dunjaličke muke. Dobro, rekne babo, obećava. Kad je babo preselio na ahiret, sin počeo još više da hoda, da pije, da sarhoši, da kocka. Svaki dan po desetine ahbaba oko njega bi budi i troši bi ono što bi on prodaje. Vrijeme po vrijeme sin sve ima i savi metak rasproda, ne ostane mu ništa. Jedno jutro se probudi, a više nemam ni para, a nemam više ni metka da ga prodajem. Ode do prvog prijatelja s kojim je najviše provodio vremena u kafani. Kaže, bogati ahbabu, ja sam ostao bez para, pa da mi dadneš malo para. Ej, kaže, ja ne mogu ti dati. Pa kako, bolan, ja sam s tobom toliko potrošio. Kaže, ja te nisam gonio, što si trošio? Pa ode od drugog do trećeg, niko ne da. Kaharan se vrati kući, nampane njemu njegov babo, da mi ostavio špag i ono kuku. Vala, kad je ovakav hal moj, ja se idem objesit. Dođe do onog zida i one kuke, napravi sebi omču, sveže špag oko one kuke i na neki stolac stane, zaljulja se. Kako se on zaljuljio, ona kuka se izvali iz onog zida i sav se zid raspe. Kako je pao zid dole na tle, iz zida se prospu dukati. Žuti, sjajni. Kad je to vidio, mladić rekne, vidi moj babo mrtav, o meni se brinuo. I ostavio mi je da kad dođem do pameti, da imam od čega da živi. I to mu je bio razlog da se okane i lošeg društva i da postane kasnije dobar musliman.